Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Sad mama priča. Danas planiramo da snimim jedan video posle dužeg vremena. Izbacila sam jedan video pre nekih 7 dana, ali to je bio video koji sam snimala još pre nego što smo se razboleli. Tako da, evo sad ponovo nastavljamo sa snimanjem. Eto, čitavih 15 dana sigurno ništa nismo radili, ništa nismo snimali, bili smo bolesni, da, Aleksej se prehladio u vrtiću, kašljao je nekoliko dana, onda smo mi drugi, mi ostali počeli da osjećamo neke simptome, tako da, eto, sve u svemu, svi smo bili bolesni nekih 15 dana. I evo sad ponovo nastavimo sa snimanjem, a ovaj video neće biti ništa posebno, planiram da vam ubacim neke snimke, nekih stvari koje sam ja snimala u proteklih 15 dana. Za početak pustit ćemo jedan mali snimak našeg odlaska u pozorište, jel' tako? Išli smo prvi put u pozorište, odnosno Aleksej je išao prvi put u pozorište. Što smo gledali u pozorištu? Predstavu. Kakvu predstavu? Pa tamo možete. Crvenkapu. Crvenkapu, tako je, da, gledali smo Crvenkapu. Predstava je zaista bila zanimljiva. Bila je zanimljiva čak i meni. Po njegovim reakcijama vidjela sam da je zaista bio oduševljen. Tako da, eto, pustit ću vam mali neki snimak, eto, našeg prvog odlaska u pozorište. Ali samo prije toga, još jedna stvar, danas ću vam otkriti pol bebe. Za one koji možda nisu još bili na mom kanalu, znači ja sam trenutno mama dva dječaka. A to je Aleksej, koji ima koliko godina? Ha? Malo više od 3 godine, 3,5 godine. Malo 3,5 godine. Tako je. I imam još jednog dečaka koji ima, pa evo sada u januaru imaće 2 godine. I sada sam trudna, trenutno sam u 5. mjesecu. I opet ćemo dobiti batu. Je li tako? Da, opet ćemo dobiti batu, treća beba je također dečak. I eto, sada ću vam pustiti malo, jedan kratak snimak našeg odlaska u pozorište. Da, prethodno smo išli u kafić, jel' tako? A onda smo otišli u pozorište. Pa šta tu radiš? Uslikale me. Uslikale sam te? Da se vidim. Šta radimo je ti? Čekamo predstavu? Da. Pa šta da, kako tako punih usta? Čekam predstavu. Čekamo predstavu? Eto, čekamo predstavu. Da, nema. Sad on ručka perecu. Čekamo predstavu, još malo će da počne. Sada još nešto što se dešavalo umeđu vremenu, a iskreno kažem, nije se ništa specijalno dešavalo. Jedina mala promjena je bila ta što smo malo nešto sredili ovdje u ovoj dnevnoj sobi, odnosno izbacili smo kauč.
koji smo imali ovde, a sada umesto kauča ovde se nalazi ugaona garnitura na kojoj ja upravo sedim. Kauč je već bio, da kažem, dotrajao, bio je spreman da se menja, a ova ugaona garnitura nam je dobro došla, ima dosta više mesta za sedenje, jer mi uvek volimo da sedimo svi zajedno, tako da bilo nam je nezgodno to na kauču, bio je mali, tako da ova ugaona garnitura nam je super. Tako da, eto, nakon što smo ozdravili, zamenili smo taj kauč i stavili smo ugaonu garnituru, a sada jedan kratak snimak kako smo postavili, odnosno namontirao, kako je muž namontirao ovu ugaonu garnituru. I evo samo da vidite kako je dnevna soba izgledala pre nego što smo zamenili ovaj kauč. I ovdje ćemo pored radijatora staviti ugaonu garnituru. Evo kako sada izgleda dnevna soba. I sve u svemu, to bi bilo to, ništa se specijalno nije dešavalo. Jedino, eto, pustit ću vam još jedan mali snimak. Danas smo išli u jedan mini zoološki vrt, vodili smo decu malo, bio je sunčan dan, s obzirom da je trenutno dosta hladno i nema baš nekih lepih sunčanih dana. Danas je bilo onako hladno, ali je bilo sunca, pa smo rešili da izađemo malo napolje. Pa eto, otišli smo u taj mini zoološki vrt. Deca baš dugo nisu izlazila napolje, 15 dana smo bili bolesni, 15 dana smo bili u kući bukvalno. Tako da eto, otišli smo malo u mini zoološki vrt, tako da eto, par snimaka
i sa tog našeg odlaska. Ajmo. Jel bi ti, Viktor, ušao tamo? Ti se sviđa, Viktore? Viktore, ne dirati to. Ti se sviđa konj? I eto, to bi bilo to za ovaj video, nisam vam pripremila ništa posebno, eto, čisto da se javimo sada posle ove jedne male pauze, nastavit ćemo dalje sa snimanjem. Ono što sada planiram snimati jeste vlogmasi, odnosno sljedeći video će biti vlogmas, jer planiramo kititi Jelku.
Početak je decembra, ja obično čekam samo da počne decembar, pa oketim jelku, deca vole, deci je to zanimljivo, tako da zašto da ne, ne znam kada vi kitite jelku, možda smatrate da je ovo previše rano, ali meni je ok, mi ćemo sutra oketiti jelku, tako da eto, to ću vam isto snimati. Možete mi pisati u komentarima kada vi kitite jelku. Evo sad, danas je, ja mislim, treći decembar, tako je da, eto, ja sam iskreno čekala samo da počne decembar i čekala sam vikend da bi Aleksej bio prepodne kući, jer ono, mogla bih ja uzeti i okititi jelku bez njih i da to sve prođe brže i jednostavnije, ali meni to iskreno nije zanimljivo. Volim jelku da kitim sa njima, sve ćemo zajedno raditi, iako sam ja svjesna da će biti totalni haos u kući, mi ćemo to sve raditi zajedno. Tako da eto, očekujte kićenje kuće u narednom videu. Biće tu još svašta nešto do nove godine, bit će i moj rođendan. Nama je inače ovaj neki period, vrijeme kad imamo dosta nekih, ajde da kažem, slavlja, proslava od nas četvoro. Troma je rođendan u ovom nekom periodu, prvo ide meni negdje polovinom decembra, onda Viktor u januaru, 9. januara, i onda je tati rođendan za Srpsku novu godinu. Tako da eto, bit će dosta nekih proslava, pa ponešto od toga ću sigurno snimati. Sve u svemu, to bi bilo sve za ovaj video. I eto, vidimo se u narednom videu kada kitimo jelku.